Evo nas opet u programu, 10 sati i par minuta i vreme je za našeg gosta. Raspisan je konkurs za finansiranje ili sufinansiranje programa i projekata udruženja i oblasti društvenog i humanitarnog rada od javnog interesa za drugu polovinu 2016. godine. Za ove namene iz budžeta grada Vranja obezbeđeno je 6,5 miliona dinara. Rok za podnošenje prijeva je 15 dana od dana objavljivanja, a period za realizaciju projekata je do 31. decembra ove godine. Sve ovo što sam najavila je upravo razlog gostovanja našeg gosta Dejana Bajramovića. Mi mu želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro jutro i vama i hvala na poziv. Mi smo vas pozvali da malo više i opširnije popričamo o ovom konkursu, da nam vi malo bolje objasnite o čemu se zapravo radi i koje su sve prednosti ovog konkursa. Pa hajdemo da kažemo da tu nema neke velike filozofije. To je konkurs, pre svega sa ovim konkursom zatvaramo jednu godinu. A ta godina je u stvari do 31. decembra. Konkursom je od juče, u stvari je zvanično počeo, znači na sajtu grada Vranja i po drugim štampanim i vašim, da kažem, medijima, gde je jasno definisana struktura, ko može da se javi, kako i naravno kako posle komisija odlučuje o tome. Postoji jedan sistem vrednovanja gde komisija ima svoj pravilnik, na osnovu toga ona je dužna nakon 10 dana da ovaj gradskom veću dostavi svoj zapisnik i odluke o tome kome i kako odluči. Ono što mogu da dodam da pre svega što se tiče to nekog nevladinog sektora o kome ja već unazad 2,5 meseca govorim, trebalo bi da se uredi taj, da kažem, pravni osnov finansiranja pojedinih udruženja. Sada da se pogrešno ne konotira ovaj, da kažem, moje reči, da ne bi došlo do, da kažem, eskalacije u mojoj retorici, ja bih to napomenuo da to bi bilo i dobro s jedne strane i gradu, i s druge strane tim organizacijama. Ako već, znači, imamo jedan pravni osnov, odnosno neku saglasnost validnu od strane gradskog veća ili drugih organa, saglasnost zaključa, znači, mi onda znamo da konstantno jedna organizacija može u toku sledeće godine dobiti novac. Razumete? Znači, jednostavno, mi smo ih povezali sa takvim stvarima. S druge strane, pravni osnov po zakonu o udruženjima je samo na osnovu projekata. Znači, ništa više. Nikakvo retroaktivno plaćanje i tako dalje. Zakon je lepo definisao svoje stvari, svoje, da kažem, programe, kako se taj novac za posticanje tih programa trebalo da iz budžeta jedinice lokalne samouprave ka organizacijama, znači da i kakav je, u stvari, u zakonu je definisano određenim odredbama da kaže i povraćaj novca. Znači, ako niste uradili svoj projekat, odnosno niste se pridržavali projekata ili vaših programa i aktivnosti, to je lepo definisano. I to vam govorim iz iskustva, zato što sam ja radio u nevladinom sektoru. Javljajući se na mnogim projektima, odnosno konkursima, sa našim aplikacijama, međunarodni donatori su rekli i lepo definisano i to. Znači, imate određenu, recimo, ukupnu masu novca gde je predviđeno samo, recimo, 20 do 30% za plate, ostalo za aktivnosti. Mislim da radimo projekti za krajnje korisnike, to je za građane, da bi mi imali, da kažem, jedan autoritet, a s druge strane ti krajnji korisnici imali dobit od tih naših ideja i projekata. Jednom rečju da sav onaj novac koji se uzme, da kažemo, za realizaciju projekta mora biti opravdan sredstvima, je li tako? I da bude aktivnostima, da bude sve onako kako je po zakonu i kako je da nema zakidanja, da kažemo. U projektima. Da. Znači, postoje tamo programske aktivnosti. Sada da ja ne bih to mnogo dužio sa vama, znači to je neka logička matrica njihovih aktivnosti da kažu ok, mi u jednom mesecu radimo ovo sa ovom ciljnom grupom i onda na osnovu toga one i sami sebe kontrolišu, znači šta su to uradili. To je ta jedna uspešnost njihovih organizacija da kažu ha, mi smo ovde negde možda pogrešili, a zacrtali smo u našem planu da to odradimo. Dobro, ovo je fin šlagvord za one koji možda planiraju da se jave na konkurs, da možda nema negde odstupanja. Dobro, sada ja nisam neki ekspert, da kažem, ja nisam neki ekspert. Dobro, ovo je odličan uvod za tako. Mislim, govorimo o tome šta i kako bi trebalo. Trebalo da bude, da. Jer mi su se, upravo ja opet kažem, ja govorim u sklopu moje
pređašnje odnosno organizacije u kojoj sam bio. Mi smo se uvek pridržavali takvih, da kažem... I nije bilo nikak problema. ...načela i drugih stvari. Da, i nije bilo nikak problema, naravno. I zato sada iz ove pozicije, verujte, ja uopšte ne gledam sebe kao nekog profesionalnog političara, već gledam sebe kao nekog čoveka koji želi da, u stvari, kažemo, hajdemo stvarno, mislim, ta akumulacija... Pokrene građane malo i da... Ne, pa ta akumulacija novca, recimo, ako je to toliko odvojeno, a za dobrobit građana, mi imamo, recimo, određene kategorije socijalno ugroženih koji su stvarno ispod ispod pomoć, one lestice i ono, da kažem, što mislim prag još nije dodirnut. Da, prosto je nezamislivo koliko ljudi i to da kažemo manjina, ima ih dosta. Ja ne govorim o njima, ja govorim o svim građanima koji su... Kako žive i ispod ivice siromaštva, što kažu ljudi, ono baš jadno i bedno, da prosto rečeno kažemo tako, ali da to širi spektar građana nekako nema uvid u te prave stvari. Vi radite upravo sad na takvom radnom mestu gde ste se susretali sa različitim... Tako, ja uvidom u dokumentaciju i brdo te dokumentacije, ja sam iskreno da vam kažem... Prosto ste nekad iznenađeni kada pročitate. Ja sam dobio i povećani pritisak. Evo sad, eto, bez obzira... Ovo su rezultati nove dužnosti. Dobro. Dobro, to ćete rešiti. Već 3 meseca je od kako ste... Naravno, mislim. Ali svaki početak je težak, to je normalno. Polako, korak po korak ćete sve nekako dovesti u... Da, ja opet naglašam, znači ja, pre svega to je jedna moja ideja, a ideju sam i preložio i gradsku veću, da to tako uredimo pravno. Da sutra, odnosno do sledeće godine, kažemo, u redu je, znači imamo pravni osnov, imamo određene zaključke, saglasnosti i tako dalje. Doduše, u sklopu tih organizacija su, nekoliko njih imaju validne, da kažem, validne zaključke i saglasnosti, ali određene većina njih i nema, razumete. Tako da morat ćemo pre svega da se sastanemo, porazgovaramo, a to je za dobrobiti njih i grada i naravno mene kao u toj poziciji gde mogu od sledeće godine da kažem, dobro, mislim, sada možemo realno i pravno da radimo. Da. Dobro, što se tiče konkursa, imamo još nešto da dodamo? Pa mislim da je sve ovo rečeno u... Da, rečeno je i na sajtu grada i ono, do sada smo pričali, imate i, da kažem, po novinama, ja mislim da je u Vranjskim novinama isto izašlo. Tako da tu ne treba nešto mnogo... Ali će u svakom slučaju, ako konkurs bude onako ostvaren kako je isplanirano, doći i od velike pomoći mnogima, ali tako? Tako, pa tu su zatečena stanja, neko još od prethodne, da kažem, od prethodnih ugovora i tako, mislim, mi s ovim zatvaramo krug, odnosno zatvaramo godinu. Tako da želimo da od sledeće godine, od 1. januara, znači, svedemo na nulu ili minimiziramo, da kažem, neke stvari i kažemo, ok, od 1. januara je to tako. Krećemo iznova, je li tako, po novom da, programu? Da, imamo saglasnost, imamo pravni osnov, imamo, mislim, još drugih odluka i kažemo da. E sad, nećemo ništa da kršimo zakon. Dobro, ko sve može da se prijavi na konkurse? Dobro ste pitanje postavili, zato što sam ja i o tome razmišljao i sada govorim iskreno da u sklopu grada su u toku godine, recimo u 3 resora, možda i više, sada, pošto sam još mlad u ovoj oblasti, 3 puta se možda, u 3 oblasti su konkursi. Konkursi kulture, ekologije i naravno s ove moje pozicije. Tu bi trebali da izvršimo jednu selektivnost i kategorizaciju, znači, određenih udruženja. Da, ako kažemo udruženja koje se bave samo kulturom, neka se jave, znači, na konkursu kulture. Ako su udruženja... Mislim u tom smislu. Znate, pojavio se brdo organizacije i neke organizacije u stvari koriste i sva 3 ovaj konkursa. Pa gde, što kaže, gde prođe, Time ne ostavljaju mesta drugim organizacijama. Da li se razumemo? I to je ono što bi ja tako nekako, taj nevladin sektor, jednostavno dao šanse i drugim organizacijama koje su na području grada Vranja. Da to ne bude samo non stop jedne te iste organizacije. Mi imamo dosta organizacija koje gravitiraju na području grada i Hrvatske opštine Vranjske Banje, koji još nisu, recimo, da kažem... Aktivisti. Ne, nego ih samo nisu ima... se... nisu se pojavile zato što na konkursu, zato što su smatrali da to ne, da ne pa mogu... Pa to, nisu aktivni jednostavno u tim... Da, ali su aktivni na drugoj strani. Na drugoj strani, da. Što se tiče recimo, konkursa, ne. Aktivni su recimo na konkursima republičkih ministarstava. A aktivni su recimo na
polju međunarodnih donatora, znači. O tome sam htio da vam kažem. A što se tiče pojedinaca? Pojedinaca kao pojedinaca? Pojedinaca, da. Da, ovdje se radi o udruženjima. Samo o udruženjima, da, da razjasnimo građanima, da tako, ne bi došlo do zabune. A ne o neformalnim grupama. Da. Dobro, hvala vam puno na gostovanju, na izdvojenom vremenu, nismo vam mnogo vremena ukrili ovoga jutra, znamo da imate sastanak posle toga. Koji su planovi, evo, da kažemo, kad smo već tu kod u buduće, što se tiče vaše službe? Hajdemo da kažemo, pa ja sam sad jedu od planova, sorry, rekao, ali kad budemo dotakli i nevladini, pošto smo u oblasti etničkih manjina, planovi su pre svega da kod manjina, kad sada govorim, da napravimo isto i kod njih i pravni osnov, znači za dalje akcije i projekte u sljedećoj godini da bi privukli što više međunarodnih donatora. Verujte da se na republičkom nivou pojavljuju dosta, da kažem, projekata i dosta međunarodnih donatora koji kažu da, dajte nam samo pravni osnov. A pravni osnov su strateška dokumenta, lokalni akcijni planovi i naravno druge odluke koje grad umeđu vremenu bude doneo. Mi smo sada naišli na jedan problem što se tiče recimo IPA projekata za preko ministarstva infrastrukture. Mnoga romska naselja nisu legalizovana. Mislim, uopšte postoji taj problem. Ali u romskim naseljima je pravno imovinska svojina još nerešena zato što je praded, recimo, još vlasnik nekog objekta. I sad na osnovu toga ne može pravno da mu se pomogne toj osobi, toj porodici, zato što to još nema ništa na svoje ime. Tako, ako već je, to je u stvari na dedu ili pradedu i sada ako grad pomogne recimo njima, to će da bude kao da je pomogao pokojnom dedi ili pokojnom pradedi. Da, i upravo to je glavna, da tako, kažemo, prekretnica i glavni razlog što da, ne mogu da se ostvari neki... Da, ono što je to, ono prvo, da kažem, prvi stepenik, a drugi je da u stvari u okviru urbanističkih planova se definišu romske naselja. I to, da, hvala Bogu, već je počelo i radi se na tome, a to su detaljni planovi za regulaciju određenih naselja, mislim, određenih područja, kao što je treća visinska zona, je veliki problem, recimo, za Rome, koji su iznad Gornje Čašije, a to je Gornja Čašija 2. To je prema Bržaru, je li tako, tako, taj deo? Ispod Bržare, da. Eto, mislim, to treba nešto se raditi što unazad 50-40 godina ima. To ste upravo, trebalo bi ovo, mislim da je baš ono glavni cilj i trebalo bi to nasjetiti. Pa iskreno, nadam se da ću u okviru mog mandata, i gradu, a i tako, turistima u okviru koji mog mandata da završim te stvari, jer iskreno rečeno, kao što se rekao na početku, ja sebe ne vidim kao profesionalnog političara, već kao običnog sugrađanina i da. Koji hoće da pomogne gradu. I komš, da. Dobro, hvala vam u svakom slučaju. Eto, želim vam puno sreće i uspeha u daljem radu i ostvarivanju vaših ciljeva. Hvala vam. Vidimo se nakon kratke pauze, gde ćemo još malo popričati, a nakon toga mislim da sledi i dečiji program za mališanje.